Ajde mu turimo klemu. Opa, svira. Ovo ovako neće da može. Velemajstor i doktor za karburator, znači pazi priču. Razočaran u život i najveću ljubav i prosipaću benzin. Proveravajte vaše vozilo putem Car Verticala, znači kad vam pretim čekić da znate da treba to da uradite, prijatelji. Znači idemo, popravljamo, mrčkamo, ovo ono, ali i proveravamo vozila putem Car Verticala. Znači evo ga, košta ovaj BMW X serije. Pazi priču, on je bio, vraćao, lupan. Krađa nije krađen, kilometar sat u redu, finansijski i pravni status ok, ali je bio oštećen. Evo ih fotografije. Cela prednja strana je nema, hauba zgužvana ko parče papira, znači ovo je sve bilo razbucano. Što se tiče kilometraže, 39.997 km 2021. u 5. mesecu. Evo oštećenje, znači bio je u Hrvatskoj bio lomljen na sve strane, tako da katastrofa ljudi. Ako vi hoćete da proverite vaše vozilo, imate link u opisu videa, kliknite tamo i dobijate 30% popusta, znači 30% nije malo, odite na link, iskoristite to. Ili možete putem promo koda Perović, sve velika slova, znači uđete na sajt, idete određivanje cene, idete preuzmite izveštaj, onda imate li šifru vaučera, vi to imate, to je sve velika slova Perović, samo ukucate Perović i proverite vaše vozilo sa 30% popusta. Evo ga, Jugo Koral sa ofarbana vrata. Delovi koliko hoćeš. Opa. I paučina isto ima koliko hoćeš. Sve ima, ništa ne fali, braću. Danas pokušavamo ovog Juga da vratimo u život. Svašta mu fali, ljudi, znači brava mu fali, paučina fali da se skine, svašta nešto, pravo da vam kažem, ali inače Jugo dobar u fabričko stanje, vrate. Tako da možda ću ga i sredim, nego nisam ga ni preneo ni ništa, ali će vidimo. Što se tiče motora, kao što vidimo, kablovi mu fale, dobro to imam. Alternator mu je skinut iz nekih razloga, što ne znam, znači moramo vratiti alternator, da vidimo šta se tu dešava. Što se tiče karburatora, znači paziti priču, neko je otkačio gas i iskrivio ovo čudo. Znači alternator, kablovi, da vidimo da li je uzubljen dobro, anaser povezan, dobro. Idemo prvo na alternator da ga vratimo. Od gume nema ništa, braćo, gledajte šta je ovo, haos. Trava je tu, travuras. Uvijek puževi, svašta nešto ima. Evo ga alternator. Sada da legnem. Ova. Ljudi moji, alternator je skinut od Juga. A ja pokušavam ovaj da nabacim koji je bio u kola, a sad se ispostavilo da to nije uopšte alternator od Juga. Zato što znam na Juga mora da ima tu i da upadne u ono i da se zašafi sa šafi, gore se šteluje. A ovo od šta je alternator ne znam, pišite u komentarima da saznamo. Znači ja alternator za Juga nemam. Moram da probam da ga palim bez alternator, šta da mu radim. Jedino pumpa, jao ni pumpa neće baca, brate. Ću stavim pa kako baca. Sad će probamo bar znak da, ne mora baca vodu. Evo ga akumulator. Ajde mu turimo klemu. Opa, svira. Svira svirena, braću.
Svira, ima kontakt. Ajde da probamo da ga palimo. Bombina, kablovi, sve smo povezali. Bravu nema, moramo direktno na žičke. Koji ćemo povezuje bravu sad, ne znam ni kude je. Ovdje pozadi je džumbus. Ajde imamo šta se dešava, akumulator je tamo povezan. Op, rade, dobro je. Krećemo. Daj mu sauh. Samo što ne upali usta ga je. Čini mi se. Ovo ovako neće da može. Probamo mi da mu zamenimo mi svećice, braćo. Kad mu zamenimo svećice, ako ni tad neće, onda skidam karburator i čistim ga ceo. Pocrnele. To je to, aj sad da vidimo šta će da kaže. Da li će upali malo, ne? Jo, gledajte vi, tu idem da verlam. Bolje sad verla, sad ću da vidim da mu dosipam još malo gorivo da ga probam ponovo, ako ne skidamo karburator. Ajde vidimo sad. Ništa ljudi, skidam karburator i čistim ga. Ti si gore, ti si dole. Evo ga, karburator jednogrli. Weber. Ovdje će ga rasturiti. Kod oprugu. Evo ga plovak. Ali pazi ti unutra šta se dešava, brate. Ovo je nečistoća, haos. Gdje padaš oprugom. Velemajstor i doktor za karburator, znači pazi priču. Karburator je iznutra očišćen, sad će vidimo šta će da kaže i da li će da laže. Sauh ga neka za sad, da probamo ovako da vidimo da li će da kaže nešto. Kao da struju ne vaca usta, idem ček kapu da mu za mene, vidimo šta će tada kaže. Ovo je jedan. Braću, ovoj kapu što stavi, ona nema da mrda. Sad ćemo šta će ona da kaže. Vakum sam zaboravio da mu stavi. Neće. Ljudi, ovo je sad, to jest ja sam sad razočaran u život i najveću ljubav i prosipat ću benzin. Nema ništa ljudi, ovdje ne valja ništa, braćo. Znači, kao prvo, nemamo alternator. I da ga upalim ne bi malo šta da mi dopunjuje akumulator, tako da izvuklo bi struju i otišlo bi u aut. Onda, nešto mi slabo verla, znači da li je anaser, da li je akumulator ispražnjen, nešto jeste, možda i motor nije u redu, pravo da vam kažem. Ali to je već pitanje. Karburatorče sam očistio, pročistio sam dizne, oprao sam ga i ne reaguje, kao što vidite. I dalje ista priča se priča. Kao što vidimo, znači on je skroz u raspad stanje, prijatelji. Znači raspadnut je načisto. Točkovi ukočeni, oba točka zadnja ispuštena, unutra puno zdelovi, znači ništa ne radi ovdje. Pravo da vi kažem, razmišljam se, pišite u komentarima šta mislite, šta bi trebalo da radim s ovog juga.
ali pravo da vam kažem, nemam nešto sad volju ni da ga palim. Možda bi uspeo da ga upalim, ali brate, ko će, pogledao sam da li je uzubljen, uzubljen je dobro, razumete li me? Ima tu tačke na remenicu, to sam video, ali vidjet ćemo, možda ga nekad i upalim, ali za sad neka ga tu neka skapuje. Probao sam, nisam uspeo, znači ne možeš da uspeš sve u životu, tako da ljudi, to je to, ne znam šta ću radim s njega, možda ću ga i rasturim, sve je to pitanje, znači ako vam trebaju delovi neki nešto, zovite, ima sve živo, pa se vidimo u narednim video, bacite like, share i subscribe naravno, pa se vidimo i zapratite tamo, sve najbolje, ćao.